czeka voljenog čoveka. A ja sam negde runo vino pio, a ja sam negde runom srećan bio, a ti si me čekao. A ja sam negde runo vino pio, a ja sam negde runom srećan bio, a ti, a ti. Dobro, Zoka, ali imaš te tako? Ja prazno čašu naručim, a ti otpiva treći. To nije prazno čašu, ovo što ti ima. Aj kafana je kojao svete, hajde. Ajde. Mi smo tu počeli. Kafana puna sveta, svaku pesmu.